progovorio o orgijama van luksuzne vile. Moji drugovi navalili na nju, a ja sam na Mirelu. Marko Perović rešio je da otkrije tajne učesnika o seksu koji se jedne večeri odigrao izvan vile. Marko je ispričao da je te večeri bio u provodu sa nekoliko njegovih drugova i Mirelom Lapanović, a da se kasnije priključila i Zarina Hećo. Najpre su se napili u Skadarliji, a posle nastavili druženje na jednom splavu. Nekoliko njegovih drugova imali su kasnije vrelu akciju sa Zarinom, potvrdio je Marko, a usred njegove priče Mirela je rekla da je on navalio na nju.